Najedi, uzmi malo. Na glavu mi se pope. Hoćeš još malo? Ajde već tamo skloni mi se s oči u bedo. Kad bi znao gde je more najdublje, otišao bi da skočim i da se lepo udavim. Boga mi ti kažem. Vas da sam u životu slušao morskim razbojnicima i gusarima. Ali da ćemo im sramno robovati, ni snijevati nijesam mogao. Ajde, bježi, bještija jedna. Misli on, puška je za njega. Ne bi on onu ticu pogodio pa da pušku drže dvojica ka ja. Nišanio sam ja žive Turke i kotrljajka, tikve, pa znam što je puška. Nije ona za svakog. Kad bi ti pričao... Nemoj, molim te, ti meni ništa više da pričaš. Ispričao si ti meni mnoge priče pa mi presele. Gledaj svoje poslije i ljušti taj krompir. Nemojte se okretat, Šjor. Ne smiju nas obada da ćakulamo. Sinđirići zveče vala, zveče bila, zveče vala, zveče bila, zveče ja. Pa ti si Dalmatinac? Ma ovi su nas gusari ćapali i potopili naš brod. Slušaj, pobrative, a otkud vam ova prepotopska dereglija bogati? Govore da je ovi brod pripadao nekom Marku Polu. Ma sam vas tija pitat, imate li oružje da ih se nekako liberamo? Nemam, čoče. Da sam gnjava, šta me čeka, ponio bi moj jatagan. Kakav je tagan? Ti jatagan. Zar ne vidiš da si pokiso ko kokoška bogati? Čamac plovi rado, čamac plovi dušo. Buenos danos, kakos? Ne valjos. Dubos vetros. Kažem, lepo vreme danas. Je. Govori slobodno glasnije, vidiš da je kao tele. Koliko ih je na brodu? 5. Pa što ste vi? Strin! Kako i do sad nijeste pošjekli? Kad si toliki junak i kad si tolike pošjeka, što ne posečeš je ovu 5. Šta je to za tebe? Pošjeka je sam. No sa ostalom, braćom.